Na prilično tanke novčanike zbog potrošenog novca za novogodišnje i božićne praznike udario je i ledeni talas u januaru, pa se grejalo više od planiranog, što je dodatno opteretilo kućni budžet. Pored svih svakodnevnih, ali i ovih dodatnih troškova, pitali smo sugrađane kako izlaze na kraj. Ja srećom radim, ali da ne dižeš kredita i ovo ne možeš obastati. Ne može neko da potroši više nego što ima. U kraju ja sam bar takva. Ne zadužujem se, ne pravim sebi problem za neka druga vremena i onda pruži se koliko imam. Penzija koliko dosegne, toliko dosegne. U dva dela pa se iskoristi od do, malo se prate akcije i troši se koliko se može. Koliko nas ima u kući mora neko nešto raditi. Svi da rade. Kako se često čuje da od plate ne može da se živi i da su troškovi veći od primanja, kao i da se nema dovoljno ni za najosnovnije stvari, nas je interesovalo gde onda, da tako kažemo, pretekne, pa se ipak pregura mesec. Dovijamo se svi svači na svake načine, čekovi, krediti, pozajmice i tako. Naša posla srpska. Teško se živi od jedne plate, teško se raspoređuje, morate racionalno, mnogo čega se odreknete, tako da nekako izgurate, da ne kažem presipam i šupljeg u prazno. Ne uzmeš ono što ti ne treba, samo ono što ti treba. I tako da može da se živi po prilici. Korisnim kredite i namjenski ih koristim, u zavisnosti znači za koje potrebe, kad treba, nekad za firmu, nekad za sebe i tako. Ali to je način života. Znaš. U narodu se kaže ima se može se, ali izgleda i da kad se nema, opet se može. Nekako se uvek nađe rešenje. Postavlja se pitanje da li smo svi odlični ekonomisti ili čarobnjaci.